Jeste bre ljudi, pozdrav, čao. Evo nije me malo duže vremena bilo, ali ponovo se vraćam. Evo čak mini biceps nije koliko mogu da primetim. Trenirao sam redovno, ali nisam snimao. Bio sam u nekoj gužvici, ali evo sad kad je prošlo, ponovo da vam ispričam nešto o testosteronu. Ranije smo pričali o stvarima, odnosno namirnicama koje nam smanjuju nivo testosterona. Ajmo sad da vidimo koje nam to namirnice podižu nivo testosterona. Prvo što je potrebno znati jeste princip po kome ćemo se mi voditi i po kome ćemo uglavnom odabirati namirnice koje podižu nivo testosterona. Princip je vrlo jednostavan. Biramo namirnice koje su bogate vitaminom D, broj 1, i broj 2 namirnice koje su bogate cinkom. Znači, to su dve stvari koje će nas usmeriti ka namirnicama koje će nama podizati nivo testosterona. Utvrđeno je prosto da vitamin D i cink kao mineral imaju vrlo značajnu ulogu kada je u pitanju podizanje nivo testosterona. Ajmo sada da vidimo koje su to namirnice. Prva vrlo značajna namirnica, možda ne toliko dostupna, ali definitivno se stavlja na prvo mesto u tabeli, svakako jesu školjke i uopšte morski plodovi i neka ta morska riba. Ona je vrlo bogata i vitaminom D i cinkom, pogotovo školjke su vrlo bogate cinkom. Ipak kažem, nije možda toliko dostupna hrana, ali ukoliko imate prilike, obavezno znači pojedite tu hranu ukoliko hoćete prosto da učinite nešto dobro za svoje telo. Ipak morate znati, ukoliko ta hrana nije dostupna u nekom kontinuitetu, jel tako? A znamo da je za svaki napredak, pa i neko nazadovanje potreban kontinuitet, znači kontinuitet u našim delovanjima, u našoj ishrani, u našem treningu i tako dalje. Ipak ne možemo se oslanjati samo na morsku hranu, jel tako? Ipak riba je tu kao što je tunjevina, da nam zameni, znači, ove školjke i tako neke ostale morske plodove. Znači, definitivno se možemo osloniti na tunjevinu i na sardinu. Ok, ajmo dalje, koje je neko drugo meso i možda neke namirnice koje su definitivno pristupačnije nama. Govedina je upravo ono što bi trebalo da je definitivno mnogo pristupačnije, bar nama koji živimo ovde na Balkanu, jel tako? Govedina je takođe vrlo bogata cinkom, to je pod broj 1, i vitaminom D naravno, ali moramo znati s druge strane da je to crveno meso koje ipak ne bi trebalo jesti vrlo često, ok? Jednom do dva put nedeljno je sasvim ok jesti crveno meso, više od toga se ne preporučuje zbog povezanosti crvenog mesa sa recimo nekim kardiovaskularnim problemima, pa čak i kancerom se povezuje. Tako da ipak ćemo se zadržati kada je u pitanju govedina na jednom do dva puta nedeljno, čak i ukoliko je ona visokog kvaliteta. Znači idemo govedina i idemo namirnica broj 3. Da se osvrnemo malo na voće, nećete verovati, nar je fantastična stvar kada je u pitanju podizanja testosterona, pored banane, ok? Nar i banana je utvrđeno da može uticati na to, odnosno na naš nivo testosterona, da bude veći i viši. Pojma nemam kako, nemojte uopšte to da me pitate, za meso i za morske plodove sam objasnio, za voće kao što je nar, pojma nemam, i za bananu isto. Banana inače spada u red, ajde kažemo, sportskog voća, jel? Zato što podiže, puno je magnezijuma, a i svakako puno je energije, pa podiže neki taj nivo energije. Nemam pojma kako podiže nivo testosterona, ali eto, nalazi se na tabeli, utvrđeno je da nar i banana, kada je u pitanju voće, ima uticaj na podizanje testosterona. Broj 4. Jaja. Kako bi mogli da preskočimo jaja? Pa naravno nikako. Znači, jaja su takođe vrlo bogata vitaminom D, jaja vrlo dobro utiču na naš organizam, iako se to ranije povezivalo sa visokim holesterolom, to naravno nije tačno, osim naravno ako ne jedeš svaki dan 20-30 komada, to je suludo. Jedi u normalnim količinama jaje, nema šanse da povećaš holesterol ukoliko jedeš u normalnim količinama. Znači za doručak recimo ja jedem skoro svaki dan za doručak jaja, pa neki put i za večeru, tako da je to sasvim u redu. Slobodno, znači jaje takođe spada u red namirnica koje poboljšavaju, odnosno povećavaju nivo testosterona. Broj 5. Pazite sad, ovo možda vam se neće svideti, beli luk.
Zašto beli luk? On ne sadrži ni cinka, ni vitamina D, koliko je meni poznato, bar ne u dovoljnim količinama da poveća nivo testosterona, ali zbog čega beli luk? Pa upravo zato što smanjuje nivo stresa, odnosno nivo kortizola u našem telu. Mi dok smo pod stresom, dok je naše telo pod stresom, mi ne možemo da proizvodimo testosteron. Prosto naš organizam takav tačka. Inače, stres je takođe veliki uzročnik gojaznosti i povećanja nivoa estrogena kod muškaraca, pa samim tim se i smanjuje nivo testosterona. Pa utvrđeno je da beli luk upravo smanjuje taj neki nivo stresa, smanjuje nivo kortizola u našem telu i omogućava našem organizmu pravilnu i redovnu produkciju testosterona. Eto, zbog toga beli luk, kad ćete ga jesti, to od vas zavisi, možda svaki dan. Probajte. Ajmo namirnica broj 6. Ajmo sada malo na povrće, ali tako beli luk nam i nije nešto preterano zanimljiv, pa hajmo sada na neko možda malo bolje povrće. Spanać je utvrđen da ima fantastičnu ulogu kada je u pitanju povećanje nivoa testosterona. Inače, svako ovo neko zeleno povrće, kao što je brokoli, kelja, tako i spanać, neko to povrće, to zeleno, ima značajnu ulogu kada je u pitanju povećanja nivoa testosterona, znači takođe uvrstite to u svoju ishranu. I poslednja namirnica, 7. jeste med, ok? Med takođe pojma nemam zbog čega, nije ni bitno, svakako je utvrđeno da ima uticaja na povećanje nivoa testosterona. Znači, ono što uopšte ne razumem, kako su to namirnice, kao što je recimo onaj nar, jel tako, banana ajde manje više, jel tako, pošto spada u taj neki red sportskog voća, da ga nazovemo tako, i med, pojma nemam zašto utiču na nivo testosterona, ali utiču tako i utvrđeno istraživanje, nisam istraživao duboko, sve ove namirnice ostale razumem i dostupne su nama, tako da ono što je vrlo značajno jeste da ne uzmeš sad jedan dan, da izabereš 2-3 namirnice, da ih pojedeš i da misliš da ćeš povećati nivo testosterona. Znači, ne radi se o tome. Radi se o tome da mora da imaš kontinuitet, da uvrstiš ove namirnice u svakodnevnu ishranu, ok? Makar jednu namirnicu da provlačiš kroz svakodnevnu ishranu, jel tako? Pa onda odaberi 3, 4 i tako dalje i tako dalje. I to mora biti kontinuitet. Ipak, hteo sam ti kažem da pored ove hrane koja ima vrlo značajnu ulogu, jedna stvar može sve da poremeti apsolutno, a to je san. Ukoliko ti spavaš vrlo malo, ukoliko si hronično neispavan, možeš da jedeš šta hoćeš, to uopšte onda ne igra nikakvu ulogu. Jer mnogi govore, svi, uglavnom govore o ishrani i treningu, međutim, jako malo ljudi i uopšte trenera govori o značaju sna. Kada spavamo, kada odmaramo, naše telo tada uglavnom jača, naše telo tada se oporavlja. I to je vrlo značajno. Bez sna, džaba mi možemo jesti šta god, nije bitno. Ukoliko smo hronično neispavani, ok, ukoliko nisi spavao 2-3 dana, tako se zadesilo, prosto to uopšte nije nikakav problem. Međutim, ako ti iz nedelje u nedelju ne spavaš kako treba, to je tada onda problem. Ok, znači, uzmi ovih 7 namirnica, uvrsti u svoju ishranu, dobar san, to je to, gotovo smo rešili problem ukoliko nije neki značajan hormonalni disbalans u pitanju. Eto, to je to, vidimo se u sledećem videu, pozdrav, ćao!